Nije ti to. Nije ti to. Šta je? Nikad nisi video kravu? Šta je krava? Ono tamo što jede papir, to je krava. Su li krave opasne? Nisu, mislim, ako nisi papirčić. Gde smo to mi? Na stolu, što? A, otkud ja ovdje? Isto kao i svi drugi. Majstor te ostavio ovdje. Ne razumem. Ne razume ni većina od nas. Nas? Da, nas. Nas, ima još? Da, još mnogo. Gde su oni? Ima ih svuda. Učkaš, ne jedi to. Ne bi smela da jede svež papir. Postane kenjkava. Kenjkava? Postane nepredvidiva. Postane nekako, se znam, tupava. A to nije dobro. Uglavnom ne. Uuu, rundeć! Učkaš, učkaš! A ti znaš zašto nas je majstor stavio ovdje? E, stvarno nemam pojma. Eto, tu smo, gde smo? A šta mi treba da radimo? Uglavnom radiš šta ti se radi. Evo, na primjer, Meksikanci. Oni stalno gurcaju galame. Eto šta rade. Prave buku i nerviraju se ostalo. Uuu, rundeć! Učkaš, učkaš! A ti, šta ti radiš? Ja? Ja brinem o kravi. A ja? Šta ja treba da radim? Ne znam, dečko, to moraš da otkriješ sam. Baš kao i svi ostali. Rekao sam ti, to moraš da otkriješ. A ti? Kako si ti počeo da brineš o kravi? Nemam pojma, to se jednostavno desilo. Jednog dana pronašao sam kravu i počeo sam da brinem o njoj. Zašto? Ne znam zašto, jednostavno se desilo. Razumeš? Kao što se desi, da si živ. Poslušaj, Marije, ako nije problem, imam kravu o kojoj sad moram da brinem i... Šta radiš to? Brinem u tebi. Što? Rekao si da moram sam da otkrijem. Eto, ja ću se brinem u tebi. O meni niko ne treba da brine. Ali ti brineš o kravi. Pa da, i to je zato što je krava krava. Hajde, idi igraj se malo s Meksikancima. Oni uvek traže prijatelje. Prijatelje? Da, prijatelje. Kada se ljudi, ili u našem slučaju kutije, međusobno dopadaju, to znači da su prijatelji. A mi, jesmo i mi, znaš, prijatelji. Naravno, prijatelji smo. Ti si moj prvi prijatelj. Ne znam zašto, ali to mi iz nekog razloga čini sreće. Kako god, dečko. Kao što rekoh, imam kravu o kojoj moram da brinem.